čenci poljubila Bartona, bar mogu da čitam i s ovim flasterom. Lija Mason poljubila Stanija. Kako su dobri ovi sajtovi sa tračevim. Hej, ljubavi! Šta ćeš ti ovdje? Zar ti nisam već jednom rekla da odeš? Neću da te vidim od kako si mi ugrizao, važi! Jo. Imam poklon za tebe. Vidi, poklon. Ne interesujete me ti i tvoj glupavi poklon. U redu, sad se makni odavde. Ali poklon za tebe. Iskreno se nadam da će ti se dopasti, ja... Ne interesuje me. Ovako ću ga pravim više, ja ću više natrati da se uvuče u moju igru. Ljubavi, nemoj tako. Ne interesuješ me, shvati. Dobro, ostavit ću ti poklon. Poludat ću od njega. Šaro, au. Da, gospodarice, donesi mi ručak. Naravno. Vaša ručak, gospodarice, mlevene žitarice i bela kafa, baš kao što volite. Pa, prijedno! Čovječe. Moje omiljena jela. Moram malo da pomerim flaster da bih mogla da jedem. Ovo je sjajno. Ljubavi, stigao sam. Oh, Leončiću, ja sam tamo završila sa jelom. Fenomenalno, ljubavi. Pa, htjela sam samo da te pitam. Kada ćemo tačno da izađemo? Nas dvoje. Samo nas dvoje. Pa znaš da smo sada u sred plana sa Suzanom, pa nemam baš previše vremena. Oh, ma daj. Zar ti se sada Suzana sviđa? Naravno da ne, ljubavi. Ne budi smešna. Ja smešna, ti si smešan, Leončiću. Idem malo da odmorim. Laku noć svima. Šaro, dođi. Da, gospodare Leon. Molim te, pospremi ovu sobu i... Od koga je ovaj poklon? Od gospodina Bobija, ja pretpostavljam. Ko je Bobby? Bobby Bryston Sharin. Ovaj, Jacqueline-in. Ovaj... Dečko, ja vam to nisam rekla! Leončiću, pa šta je bilo? Lagala si me, ti praznoglava budala, lagala si me sve vreme. I možeš te pogugi, jel to istina?
Odakle ti to? Šara mi je rekla da me u stvari varaš sa nekim Bobby Brastonom. No, nije istina. Žao mi je, Ljubav, već sam dugo razmišljao o ovome, ali Suzana me ne vara, fina je i ljubka, a ti me varaš, vičeš i dosadna si. Ljubavi! Nemoj ti meni ljubavi, više nismo para.